Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. I moj gost večeras je gospodin Srđan Graovac iz Centra za društvenu stabilnost. I sa njim ću pričati o aktualnim dešavanjima u našoj zemlji. Dobroveče, dobro mi je došlo. Dobroveče i hvala na pozivu. Zaista mi je zadovoljstvo da budem vaš gost. Evo, vi ste drugi put ovde. Koliko se sećam, dugo nismo razgovarali. I sad, evo, ima toliko tema. Ja bih odmah da krenem od početka od ove situacije gde je država proglasila Um, na neki način, kažem, vanrednu situaciju, još uvek nismo vanrednom stanju, ali vanredna situacija koja podrazumeva da će ovog vikenda već biti, dakle, zatvoreni ugostiteljski objekt i većina zapravo objekata. Um, I sad ono što smo mi videli pre par dana jesu slike iz Pariza gde se da. narod pobunio protiv aktuelnih uh, mera koje su ne samo zahvatila Srbiju, nego ceo svet. I sada da li bi mi, evo da kažem u sladu sa ovim što će se desiti za vikend, mogli da očekujemo recimo neki vidi, da kažem, eskalacije nekog nasilja, danas su i privrednici bili ispred vlade, očigledno da. da su ljudi negde na ivici, pa, da kažem. Pa upravo to. Ljudi su na ivici i možda je to najbolja definicija. Zašto? Jer ovo suviše dugo traje. Uh -huh. To je veliki problem. Ovo traje suviše dugo i um, zatvaranja, nezatvaranja, da li će biti ovako ili neće, ali znate šta je meni tu ključni problem? Ključni problem je što mi nekako smo se fokusirali na državu uh -huh. i fokusirali na zdravstvo. Neka država i zdravstvo reše Rešavno. nama probleme. A znate što je najgore u svemu tome? Što oni ne mogu to da reše bez nas. Jer ovo je, kad kažu borba proti korone, to nije borba samo države i zdravstva, to je u stvari borba svih nas. Jer kako se korona širi? Korona se širi tako što je mi prenosimo. Kako možemo to da ograničimo? Bar da ograničimo ako ne možemo da sprečimo, pa možemo uz pomoć maski. Koliko god neko bio protiv, koliko god se nekom ne sviđalo, ali jedino što je pokazano, kao provereno, najbolji način da zaštitite sebe u ovom trenutku je maska. Jer nemojmo se zavaravati, protiv korona leka nema, to je virus. On jednostavno, ako ga dobijete, morate da ga preležite, morate da dobijete antitela ili eventualno da se pronađe vakcina. Evo sad imamo najavi vakcine da će se ona skoro Evo. pojaviti. Evo, a kako sad imamo vakcinu, a ne znamo o kakvom virusu se radi, još kažemo nema lekaka, sad da. kako, malo tu postoji neki da. paradoks u rezi sa tom vakcinom. Jeste, ima tu dosta paradoksa. Nažalost, oko vakcine se u poslednje vreme stvorilo mnogo različitih priča i ja moram reći da e, nisam skeptik što se tiče vakcina. Zašto? Jer kao istoričar dobro znam da su vakcine promenile ovaj svet. Jer zašto mi danas imamo 7 milijardi, ako ne i više, stanovnika na planeti Zemlji? samo zbog vakcine. Mi ne bismo imali toliko stanovnika da nije bilo vakcine koje su zaustavile te pošasti, te različite bolesti koje su kosile stanovništvo. Vi znate, na primjer, od kuge umiralo, sada umire negde od, do 10% zaraženih, 10% zaraženih, a zarazi se možda 1 do 2% ukupnog stanovništva planete od koronavirusa. Od kuge je umiralo 70% do 80% zaraženih. Sad vi shvatate kakva je to pošast i koliko je ljudi stradalo. Zahvaljujući vakcinama, takve bolesti su prevaziđene i za nas ima toliko stanovnika na planeti koliko ima upravo zbog vakcina. Da su one štetne, pa bilo bi nas hvaljdam, manje, a ne više nego što nas je pre bilo. U tome jeste suština. Jeste, ali, ali se upravno da. ponavlja da, da je virus nepoznatog porekla, da se ne zna ni šta je zapravo, a priča se da se ima, da, da, da postoje. Kako može postoje e, vakcina protiv nečega što ne postoje? E upravo da to. I tu ima dosta špekulacija. Da, ima dosta špekulacija i preveličavanja. Zašto? Jer nije da se ne zna. To je koronavirus koji je registrovan još pre nekoliko decenija. Čak su naši doktori 70. i 80. godina se bavili koronavirusom. Oni su ga proučavali. Tako da nije on toliko nepoznat koliko se pominje. A druga važna stvar, da kažemo, e, ono što najviše izaziva skepsu ljudi je ova vakcina koja je suviše brzo napravljena po mnogima. I to jeste negde problem. I to negde možda najviše plaši ljudi ako ste tako brzo napravili vakcinu ko garantuje da je ona bezbedna. Znate šta je odgovor u stvari e, naših stručnjaka, na primjer ruskih stručnjaka, pa i drugih stranih stručnjaka? E, išlo se pre svega na vakcinu da ona bude bezbedna. Ne, ne, ovde se ne postavlja pitanje njene bezbednosti, postavlja se pitanje njene efikasnosti. E, to su dve različite stvari. Zašto? Jer kod virusa, e, kada se uz, pravi vakcina, bar kako su doktori objašnjavali, naravno ja sam istoričar, ne znam ni detaljno sve te procese, ali ono što sam shvatio iz e, reći i ruskih i naših stručnjaka, jeste ta činjenica, da su se oni vodili time da taj nosilac virusa koji će nam omogućiti da steknemo imunitet bude bezbedan, da ne bude neki opasan virus. Oni su uzeli adenovirus kao nosilac koji ne predstavlja problem ni za jedan organizam. I koji već u većinu da, da, organizama ima. Da, da tako da on, da on kao nosilac ne može nam biti problem. E naravno, onda to postavlja pitanje i koliko će ta vakcina biti kasnije efikasna. Ali meni je ključna stvar da znamo da je bezbedna. E to je ono što je najvažnije. A sad, da li će nam ona zaista omogućiti da imamo imunitet e, do kraja života, deset godina ili možda najverovatnije godinu dana da će to biti sezonska vakcina, To je sad drugi problem s kojim moramo da se suočavamo. Ali u svakom slučaju jedini način da se mi sa ovim izborimo jeste vakcina. A ovo sve o čemu vi govorite su posledice toga da mi jednostavno do sada ljudi tu vakcinu nismo poverenje. dobili. Ljudi prosto U ovom trenutku većina ljudi dakle, nema poverenja ovo koliko ja pratim. E, sada mene sad zanima još jedna stvar. Kinezi, na primjer, nisu obavezi koliko se shvatila da primjer vakcinu, a cela priča je počela iz Kine. Da. Eto, još jedna mm. vrlo čuda situacija. Da, ja mislim da je upravo Kako to? i najbolje moguće rešenje u ovom trenutku, da će to biti naše rešenje, da nije obavezna vakcina. Ko želi da je, može da je uzme, ko ne želi, ne mora. I mislim da to jeste u ovom trenutku najbolje rešenje, da ne bismo stvarali preveliku famu oko svega toga. Jel shvatate? Ako vi kažete obavezno i onda će oni koji su protivnici vakcina reći evo ga sada, evo još jednog dokaza da neko nešto zakulisno radi. A to nije obavezno bi značilo smarali. u prevodu da uh, ko, bude ko bude hteo primi, ako ne da bude vakcin... imaće nekakve sankcije? Ne, neće snositi sankcije. To će jednostavno biti po uh, dobrovoljnoj bazi kao vakcina za sezonski grip. Uh -huh. Kao što znamo, kod nas je stotine hiljada ljudi. Čak uh, mislim da je ove ovaj godine i to premašilo uh -huh. sve rekorde vakcinacije na sezonski grip. Da će tako biti i sa ovim i da će se vakcinisati ljudi. Ja Kažemo. Neće svih 7 miliona, više od 7 miliona građana Srbije biti vakcinisano. Ali, kako sam razumeo, i za sticanje imuniteta i ne mora da bude svih 7 miliona ljudi vakcinisano Z za imunitet, naravno, cele zemlje i cele populacije. Pa da, jer šta bi se da onaj ko je vakcinisan mogao nekome ko nije vakcinisan da uradimo Ko nije vakcinisan, da, da, da upravo to. Znači, imam kažu, ako dođe do prokužavanja, eventualno, stano ništa, preko 50%, da smo već tada i bez vakcine negde uh, uspeli da steknemo taj imunitet bar na neko određeno vreme to jeste suština. Dakle te prisilna imunizacija e, čega to. se ljudi ovako prilično plaše ne, ne bi trebalo ne da bude. Ne bi tre... buze. da ne bi trebalo, ne da ne bi trebalo, nego uveren se da neće bi biti prodomena zločina sa tim. zaista protiv da. čovečnosti. Pa naravno da, a u ovom trenutku mislim da je svima u interesu da se ovo što pre završi. Mm. I da je to interes onima koji e, se bave ekonomskim problemima i u Americi i u Nemačkoj i u Francuskoj, kao što ste rekli, imate ljude u Srbiji koji protestuju i ja razumem te, ljude. Razumem ugostitelje, razumem uh -huh. uh, ljude koji imaju kredite, uzeli su kredite, otvorili restorane. Sada njima niko ne dolazi, niti može da im dolaze u te restorane. Oni kredite sve jedno moraju da su ozbiljni problemi s kojima se oni suočavaju, s kojim država mora da se suočava. Mi ulazimo da u 2021. gde će Upravo biti tih ekonomskih problema. Da. Uh, posledice korone će biti ekonomski izuzetno teški. Tu nema dileme. Mi ćemo e, nešto lakše se možda sa njima nositi samo zato što smo vodili odgovorniju ekonomsku politiku ili odgovornu ekonomsku politiku prethodnih godina, pa se nismo zatekli u strašnoj dubiozi u trenutku kada nas je pogodila korona. Zamislite da je situacija bila takva. Onda bi situacija tek bila katastrofalna. Samim tim se nekako lakše sada nosimo, ali je činjenica da ne možemo ni mi, niti bilo koja država na svetu da izdrži ovaj tempo zatvaranja. Ako ugasite ekonomiju, staće sve. E, to je suština. Zato je bio taj veliki oprez kod nas kada smo uvodili ove mere. Znam da će mnogi reći, vlas se plaši reakcije građana. Nije tu strah od reakcije građana. Vlast kada razmišlja vlada, kada razmišlja o tim merama vlada, razmišlja o ekonomskim posledicama. Jer svi znamo, korona će proći, jednom će proći, ali ekonomske posledice mi ćemo osjećati već sledeće godine. A bojim se i one tamo godine. Zato nam je bitno da se to što pre završi, da vakcina dođe i da to na kraju krajeva na taj način probamo da eliminišemo. Vakcinista će se na prvo mesto, ja sam u to uveren, zdravstveni radnici, jer je to za njih prioritet, da sačuvaju sebe, oni su najugroženiji. Vakcinista će se oni koji su najugroženiji a, zbog zdravstvenih problema koji imaju i na kraju krajeva vakcinista će se i penzioneri koji se uvek redovno i vakcinišu, a i oni spadaju najugroženiji u grupu a, i naravno od svih onih drugih ko bude želeo. Tako da kad to izvršimo, taj proces vakcina, vakcinacije, mislim da smo već izvršili jedan važan, važan, e, napravili jedan važan korak ka potpuno imunizaciji stanovništva i da možemo ovaj život da nastavimo onakvim kakav je bio pre samo nekoliko meseci se, manje od godinu prosto se dana ali nekako i ne sećamo kako da, je izgledalo koliko nas sve ovo ovaj da teško ubacilo se prisetiti kako je film. da sve to nekako izgledalo jer ovo nas je apsolutno poremetilo u svakom smislu ja kažem promenićemo se mi na mnoge načine neće ostaviti posledice samo na ekonomiju ostaviće posledice na kulturu na naš način života ja se ja se uvek zaprepastim kad se setim novog sada živim u Novom Sadu i Novi Sad pre uh, 5-6 godina kada smo imali slučajeva ljudi koji dolaze turiste, dolazi sve više turist, turista sa dalekog istoka, okay. iz Japana, iz Kine, Koreje, oni su svaki drugi treći imali masku, još onda. Meni je to bilo neverovatno. Zašto, zbog čega? Ali oni su tada imali SARS i uh, druge viruse, ptiči i svinjski grip koji su bili mnogo, uh, da kažem, eksplozivniji i opasniji u njihovom, u njihovom dvorištu nego što su bili u Evropi. I oni su tada stekli već tu naviku kulturu nošenja maske. A nama će to uskoro postati, sad nam je postalo negde sasvim normalno. Dobro, Srbija se negde 2011. I... borila, ove, imala je te slučaje s pričnim gripom, koliko da. se sećam i nije se pravilo uopšte tolika panika, da, niti je... Da. Bilo ni, nas, da, ni u svetu, ali e, to je bio zaista virus kojim su, e, koji je poznat ljudima i s kojim se dosta lako izašlo na kraj, dosta relativno lako izašlo na kraj s obzirom da se znalo sa čim se nosimo i vakcina je već bila spremna na neki način. A ovde je problem što do dana današnjeg nije u potpunosti razjašnjeno kakav je to virus i njegove posljedice. Zato imamo ovoliku famu, zato imamo ovoliko problema, je to je suština. Ali ponavljam, nadam se da ćemo više iz toga izaći i nadam se da će ljudi shvatiti da je odgovornost na njima. Ne možemo prebaciti odgovornost na zdravstvo i reći to će zdravstvo rešiti. Vlada će to rešiti. Ne. Rešit ćemo mi. Ako zaštitimo sebe, Mi štitimo i onog do sebe i svoje najmilije, ako zaštitimo sebe i svoje najmilije, mi smo zaštitili i one ljude koje ne poznamo zaštitili smo praktično državu. E to je naša odgovornost. Zato uvek kažem moramo nositi te maske. Moramo voditi računa o svom imunitetu, zdravlju i nemamo drugog načina. pomozimo na kraju krajeva na taj način i tim doktorima. Nima je najteže. Budimo Pre, realni. Nima je mi ste najteže. Sve ste videli slike iz Srbije ove kakve su gužve ispred domova zdravlja i bolnica, Jest. tu su i šatori, tu su ljudi. A sad ono što je strašno je što ljudi koji boluju od, recimo, nekih drugih bolesti koji nisu u vezi sa ovom pandemijom, ne mogu da dođu na red da se pregledaju, nema dovoljno kreveta da se hospitalizuju takvi bolesnici i onda ljudi, nažalost, usled toga umiru. Da. To jeste, naravno, problem sa kojim se svi suočavaju, sva društva suočavaju trenutno i u Evropi i svetu i a, negde je teško povući liniju prioriteta. To je Tako zaista to problem. Znači da za sada mi smo, neki problem? Da, mi smo odlučili da rešavamo to na taj način što ćemo naglo povećavati kapacitete našeg zdravstva, što nije nimalo lako, a izuzetno je skupo i toga moramo biti svesni. U roku od četiri meseca mi završavamo prvu bolnicu, eto, COVID bolnicu, suštinski namenjena samo za COVID pacijente, kako bismo rasteretili ostatak zdravstva, upravo ovo čemu ste vi pričali, kako bi negde omogućili drugim pacijentima ljudima koji imaju zdravstvene probleme da mogu da se leče na adekvatan način, drugog načina nema. I jedna naravno COVID bolnica kod Kruševca, to bi trebalo da rastereti ostale kapacitete i to bi trebalo da nam olakša, ali to jeste veliki problem kada se vi suočite sa tim da jednostavno još od vremena komunizma i Josipa Broza mi nismo mnogo toga uložili u zdravstvo. I te zgrade koje imamo od domova zdravlja, od bolnica, kliničkih centara, to je izgrađeno još onda. E, to je nešto sa čim se nosimo. I tu odgovornost nose svi oni koji su do tada vršili vlast. Ne mojmo ni to zaboraviti. Urađeno je dosta, jer na kraju krajeva sama činjenica da ćemo izgraditi dve nove velike bolnice koje skoro imaju kapacitete kliničkih centara, da smo završili klinički centar u Nišu, što i doktori naglašavaju da je to bilo od esencijalne važnosti za borbu protiv COVID-a. Zamislite da Niš, čitava ta južna Srbija, taj moravski deo, južna Morava, Leskovac, Vranje, uh, Aleksinac, Pirot, zamislite da oni nisu imali klinički centar, kakva bi katastrofa bila u tim krajevima. U Novom Sadu i dalje situacija je pod kontrolom. Situacija je i dalje pod kontrolom, ali i dalje su ogromne gužve, naravno, uh -huh. u COVID-centrima i kao i u statku Srbije, pritisak na zdravstvo je izuzetno veliki. Znam da ali... Novi Sad jer znam kako je bilo pre par meseci da je Novi Sad bio na visini Upravo zadatka, recimo negde u martu. Da, pa tu jeste činjenica da gradske vlasti drže e, situaciju pod kontrolom, ali i gradske vlasti se sučavaju sa tim da konstantno apeluju, apeluju na stanovništvo da e, shvate ljudi da je u stvari sve do nas. Moramo sebe zaštititi, jednostavno, ne imamo drugog izbora. Izbjegavati slave, okupljanja, smanjiti kontakt na minimum, ako ne imamo potrebe. Ali kako sada slave? Imali smo ove shopping Crni petak u Beogradu, je, ove scene su bile stvarno, da, ove, <laughs> to je meni zaista nehorovatne, kako sad. Ne može slava, ali može da, to. Da, to je meni bilo krajnje nešto neprihvatljivo, teško razumljivo, iskreno da kažem. Ali to je ono što, kažem, to je ona mera gde ti ne možeš zabraniti ljudima koji imaju svoje butike, svoje prodavnice da prodaju robu, da iskoriste svaki moment za to. Zašto je oni žive od toga, zaposleni žive od toga, dobavljači njihovi robe žive od toga, pa to su hiljade ljudi koji žive od toga. A sa druge strane apelujemo na ljude da, da budu odgovorni. E sad, ako se odjednom stvori u tržnom pa centru hiljade ljudi... Pa i hrišćani, pravoslani hrišćani žive za to da slave i njima je to jako bitno. Apsolutno isu. se slažem, apsolutno se slažem. Odgovornosti na kraju na svima nama, a e, svako će pojedinačno odlučiti Prosto da li mu je ajko? važnije... Ne, ne, vaša analogija je sasvim dobra, ali ono što jeste ne, činjenica da ako ćete vi da nah, hrlite uh -huh. u određene prodajne objekte zbog pojastinjenja koji pitanje koliko je pojeftinjenje, onda govori to o vašoj neodgovornosti. Kad spustate nešto za 1000 da. evra na 800. <laughs> da, upravo to. Ili uopšte i ne spuste prvo povećanje 1200, pa onda vrate na 1000. Ali ako, ćete <laughs> Bravo, sa druge, da, ali ako ćete sa druge strane, isto tako, na slavu svoju okupiti i rodbinu, i prijatelje, a svesni ste da može biti neko zaražen, pa zaraziti ostale, onda i to isto neodgovorno, bez obzira na drugačiju nameru, bez obzira što je namera drugačija, shvatate što hoću da kažem, Ovde je namera neka potrošačka da se zadovolje neki sasvim osnovi. Jeste, ali niko nije a, kontrolisao tržne centre, a ljudima su recimo upadali u kuće ove, inspekcije kada su slavili ove. Evo ja u jednom slučaju znam, pošto sam Valjevka, znam da je u Valjevu bilo tih slučajeva da su ulazili ljudima u sela. Ja ove, zaista da. U kuće, Išteno. gde je bilo više od pet ljudi, a ovde niko nije kontrolisao recimo ove tržne centre ušće, na primjer, iskreno da vam kažem, ne znam za te slučajeve, evo prvi put od vas čujem, ali a, to će se negde svesti i na revnost i odgovornost ljudi na lokalu, na primjer i u Valjevu ili u Šapcu ili u nekom drugom mestu. Da, ako se to u Valjevu je bilo još negde, a, pošto vidim da su ljudi pisali da, podrušnje i mreže. Opet imeža. da, reakcija kakva je drugačija a, u nekom drugom mestu, u ovom slučaju u Beogradu, u slučaju baš tog crnog petka, koji ponavljam je najgora moguća opcija mm -hmm. i nešto što ne ide nikom od nas na čas, na kraju krajeva. Znate šta, ne bi meni smetalo da, da su ljudi došli, pa da su nosili maske, držali distancu, pa otići, neko nešto kupiti i otići. To, to, to nije problem. I vi sad idete u prodavnicu, i ja idem u prodavnicu. Ali da se stvaraju tolike guže, a da nema negde pravljenja distance, razmaka, je to mi je ono, ono što, mi, što mi smeta. Tako da, mislim da je tu negde podbacila pre svega naša lična odgovornost. Ja ću uvek reći, i za slave i za bilo kakve druge proslave, rođendani, krštenja, sve je to važno. Ali mnogo je važnije da sačuvamo živote svojih najmilijih koji na te slave, krštenja i rođendane na kraju krajeva i dolaze. Znate što je još interesantno ovo? Ovaj, niko nije pominjao dan na borbi protiv SIDE, 1. Da. decembar. Jasno je provučeno. Čini mi se da čak je načinik Novog Sada, gospodin Vučević, ovaj to, jedan od redkih koji je to pomenuo ove ovaj tog da. dana. Niko se nije osvrnuo na taj problem, a Koliko ljudi samo dnevno u svetu umre da. od te pošlosti, recimo. Apsolutno, i to je činjenica, da. Jer sad je Ali, sve korona. Da. Sad se više ne priča da. o drugim posticama. Da, apsolutno, slažem se s vama. Sad kod te da se testirate da. ovaj na HIV, <laughs> možda završite s koronom, verovatno. Da, otkriće vam koronu, da. da. Ali ono što jeste suština da e, ovo je nametnuta tema. Znači n, nije ovo došlo negde iz potrebe društva da razgovaramo o koroni. Mi bi najrađe da ne pričamo o njoj i da je sklonimo u stranu. Ali znate zašto ne možemo? Zato što nas hiljade ljudi koji završe u bolnici negde opominju da moramo da pričamo o koroni. Ja verujte mi, meni ove teme već preko glave. Ja bi najrađe da pričam o bilo čemu drugom. Znam, ali prosto, evo, znate ali... što sam vas, kad sam zvala u emisiju, što mi je bio cilj, da prosto prokomentarišemo ovu situaciju za vikend, koja će, da, da ono moje ključno pitanje je bilo da li e, po vama postoji mogućnost od bilo kakvih protesta, da. ili neke, kažem, veće eskalacije nekog nasilja, kao što smo gledali u Parizu, jer prosto mere postoje sve represivnije, a ljudi su ove, sve da. više ovako gube strpljenje. Da. Pa, ovi, pa smo naravno Skušajte. i napravili digresiju, da. što nije loše da pričamo i o vakcinama, Absolutno. jer to ja je nešto ja da. plaši ljudi. Ja se slažem, da koliko god nam ova, teška, te, ova tema bila teška, meni lično, ja ove ovaj kažem moramo o njoj pričati. Zašto? To je način na koji mi apelujemo na ljude. Naravno. I vi ovi, ovom, ovom, ovom emisijom i na ovaj način, što vi i ja razgovaramo o tome, ako smo bar jednu ili dve ili pet osoba ubedili da nose masku, da štite sebe, mi smo radili veliku stvar. Jer su znači, oni samim tim zaštitili i sebe i druge ljude oko sebe. Zato kažem, jeste važno, kolikogot bilo mučno i teško. Kolikogot nam bilo mučno i teško i da nosimo maske i sve, opet je to nešto što moramo. A da li će biti a, tih protesta, ja se negde nadam da neće. Ne mogu ništa da garantujem, jer kada je situacija ovako napeta, kada je a, negde veliko nezadovoljstvo ljudi, onda svašta može da se desi. Pogotovo kada imate nekoga ko će to želati politički da iskoristi možda. I to je nešto što može da predstavlja opasnost. Ali na kraju krajeva, isti ti koji bi eventualno mogli situaciju politički da koriste, a to su isti oni koji su i ranije koristili, ili pokušavali ranije da koriste, oni su ti koji sada pozivaju noštre mere. Jer vi sada vidite, to je onaj deo opozicije koji uopšte nije učestvovao na izbore, oni su pozivali vlast da uvede što strožije mere. I sada, pošto je vlast odgovorila ne toliko merama, ali je uvela jače mere. Da li će njihova reakcija biti da pozovu ljudi da izađu na ulice? Ne verujem da su toliko suludi ali ako bi to urad, uradili, mislim da bi to bila najbolja poruka građanima da... Mislim da ljudi nemaju poverenja ne imaju... ni u te ljude koje ste pomenuli, jer ovih dana se baš priča ponovo ove, o Draganu Đilosu i o 619 miliona evra da. ove, koje je to uzeo od građana Srbije, da. pa i njegov brat sa svojim nekretninama. Znači, ponovo se reciklira neka priča koja je Ove koja je već postoji, koje ja znam, već 10-15 godina se priča o tome. Da. A, a da još uvek te čovek je zapravo na slobodi. Da. Slušajte. I poziva sada da da. i komentariš. Da. To je e, odgovornost na kraju krajeva tužilaštva i sudstva na prvom mestu, policije i istražnih organa. Um, znate kako, mi možemo lako da komentarišemo da li neko odgovoran ili nije. Vi ste imali verziju Pajtića ovde. E, upravo to, da. To to. Da, mi da, mi možemo... <laughs> On je žilos za Vojvodinu, zdanje <laughs> Vojvodina. Da, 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 mi možemo da govorimo i komentarišemo da li bi neko trebao da odgovara ili ne bi trebao da odgovara, ali onaj koji je merodavan na da tome odluči je sud. Mi, nažalost, imamo ozbiljne probleme u sudstvu koji su posledica toga što E, sudstvo je jedan odvojen deo sistema unutar države i toga moramo biti svesni. Država ima sudsku, izvršnu i zakonodavnu vlast i one moraju biti odvojene. Da bi se sprečila, naravno, utica jednog, o, jednog dela vlasti na ovo drugu. Izvršna vlast ne smije da utiče na sudstvo, e, kao što ni sudstvo na, samim tim ne bi trebalo da odlučuje. Jer je to godinama bilo statište korupcije. Upravo to. I, da, samim tim sudstvo ima svoj način funkcionisanja. E sada kada vi imate tu situaciju da je u sudstvu izgrađen takav sistem decenijama nazad, o čemu ste upravo okay. i vi, na što ste i vi upravo skrenuli pažnju, gde su ljudi na te pozicije dolazili po određenim partijskim linijama, određene partijske... Ovo partijski malo nepotizam. Od, da, određena partijska tela su odlučivala ko će biti sudija, a ne sudska veća, kako bi to trebalo da se radi. E onda ste došli u situaciju da ste sproveli najgoru moguću reformu sudstva koju je osudila i na negativan način komentarisala čak i venecijanska komisija. Šta ste time stvorili? Stvorili ste partijsko sudstvo. Da li vi možete očekivati da će sada tako sudstvo izaći na kraj i sa ovakvim slučajevima? Da, ne je zavisnost. Teško, teško da... ja, to je, to je jako teško. A, da, a sadašnja vlast, ako bi krenula da se e, meša u rad sudstva, zamislite sad tu situaciju, da sad vlast sadašnja pokuša da se meša u rad sudstva i da ona odlučuje ko će biti sudija, ko neće biti sudija, odmah bi automatski izazvali reakciju iste te venecijanske komisije i mnogih nevladinih organizacija u zemlji i inostranstvu koje bi rekla izvršna vlast nema pravo da se meša u sudsku ni zakonodavnu vlast. A e sad ulazimo u, u još krug. jednu dubiozu da, da ste rekli nevladine, a nevladine organizacije uglavnom su finansirale vlade i onda da. su svi u krug pa, da, zapravo svedeni sve u jedan centar. Sve se vrti u krug, centar. da. To je jednostavno da. situacija u koju smo došli i s koje je jako teško izaći. I sada kada želimo da reformišemo sudstvo, to je sada postavljeno mukotrpan proces i zaista mukotrpan proces i proći će. Ja verujem još godine uh -huh. da mi pokušamo da stavimo sudstvo ponovo na zdrave noge. Do tada... Čak i Evropska unija insistirala na toj tački tač, ove ovaj kad je reč Srbiji. To, to je još nešto o čemu da, se još nije do ovaj, Da, ali ono što kraja. da, i Evropska unija traži i zahteva da se poštuju procedure. Uh -huh. To znači da ne može sada od neko odlučiti, smeniti sve sudije, postaviti nove. Uh -huh. To se tako ne radi. Iako znam da većina građanja će sad pomisliti pa što se ne smene sve sudije i postave nove sudije. Ne može. To bi bilo mešanje izvršne vlasti u rad sudskih organa i to bi bilo osuđeno upravo i od same Evropske unije. To sad mora da se radi postepeno, uh, isticanje mandata, kako to već prolazi, pa dolaze nove sudije, pa se biraju. Što je svakako što uslov, je, za to uslov za pristup. To je uslov za da. pristup i što je negde proces dugog trajanja. Nažalost, to je tako, ali m, sa tim moramo da se nosimo. I samim tim, um, ovi problemi o kojima vi govorite... I, I ne samo ovi problemi, imamo i slučajeva ljudi koji su bili uhapšeni, izvedeni pred sud mm -hmm. i onda su ta procesi odugovlačeni godinama, pa su onda dolazili zastarevanja pa odjednom volšebno bi se dokazalo da neko ipak nije kriv, pa se odjednom pojave se Kako je to već išlo, išlo je tim putem, ali nažalost to je problem s kojim se suočavamo. Moram malo da vas pitam i za dešavanje u regionu. E, Kad reži o Crnoj Gori, do petka bi trebalo tako da, da dobije nova vlada da. tamo je trenutno ovako baš ustra atmosfera obzirom na to da je srpski ambasador Božović ekspresno vraćen znači, u Srbiju u Srbiji, da. sa pričom da loše utiče na odnose Srbije i Crne Gore zato što kako je rekao Miro Đukanović interpretira pogrešno da. istoriju da. <laughs> Srbije i Crne Gore ja mislim da postoji samo jedna istina no, kada pa je to, reč da. o tome da postoji više istina ali dobro da. pa evo samo kako vi očekujete da će se ova situacija dalje razvijati da li bi to da li bi to tu moglo da dođe do nekih, mada Srbija nije uputila ni jednu, ove, kažem, da. oštru notu. I to je dobro. Negde moje mišljenje je to dobro, jer to je znak stabilnosti. Uh -huh. A reakcija Mile Đukanovića i ova odluka da se protara ambasador Srbije je u stvari reakcija čoveka koji gubi poluge vlasti. I ovo je njegova reakcija u momentu kada njegova vlada odlazi. Dolazi jedna nova vlada. I najgora stvar u svemu je to što je on na samom kraju mandata svoje vlade, kažem njegove je vodio Duško Marković, znalo se koji je bio gospodar te vlade, da na kraju tog mandata oni su odlučili da i dalje seju i mržnju i podale. To je meni nekako najgora moguća poruka koju Milo Đukanović šalje. Negde mislim da je suština njegova politička želja da on opstane na političkom tlu Crne Gore. Zašto to kažem? E, zato što je on procenio negde da, kako se desi obično kada neko izgubi vlast posle 30 godina, a to je redko da neko izgubi posle 30 godina vlast ili redko da neko i dođe do toga da ima 30 ome, godina vlast. On sad neće umeti da živi bez vlasti. E, upravo to. Njemu je sad jedan ozbiljan problem kako on da očuva svoje biračko telo da se ona potpunosti ne raspe. Jer nemojmo se mi zavaravati, sad znači, će početi da ljudi napuštaju njegovu stranku, da prilaze drugim strankama, naročito onima koji su na vlasti, da traže uhlebljenje, da potkazuju ove druge iz, druge, iz, iz njegove stranke i on je svestan da mora da mobiliše svoje biračko telo. On je, nažalost, odlučio da to bude na najgori mogući način, a to je na širenje srpske histerije, koju je i prethodnih godina promovisao, jer on je očigledno zaključio da, ne zaključio, on je odlučio da sprovodi jednu politiku genocidnu suštinski na crpski narodom u Crnoj Gori, a to je da ga potpuno, da taj srpski nacionalni korpus potpuno majorizuje i da taj srpski nacionalni korpus prevede u Crnogorce. I kada a je nama, naš pokojni patrijar, upravo to, da. to kada je pokojni patrijar govorio da Milo Đukanović provodi ustašku politiku, on je, ja prvi mak sam da je to preteška reč, nema Jasenovca, nema logora, ubistava, to je tačno. Ali sve ostalo, proterivanje Čirilice, proterivanje srpske kulture, da, srpske načinove na svesti, sistematsko uništavanje da, srpskog u Crnoj gori. Da. I onda nije ni čudo što on pošalja ovakvu jednu besmislenu poruku da ambasador Božović na svoj način interpretira istoriju. Ne, ambasador Božović interpretira istoriju nakon kakva je ona bila, on nije uradio ništa loše u tom smislu. A ono što govor radi Milođu Đukanović to je krivotvorenje istorijskih činjenica. Te 918. Podgorička skupština, znate kako se ona zvala u stvari? To je velika Podgorička skupština srpskog naroda u Crnoj Gori. Tako se zvala. Jer se znalo da je taj narod u Crnoj Gori srpski narod. E on sada pokušava da izvrne te činjenice i da kaže da se tu nije radilo o ničemu drugom nego o okupaciji koja je Srbija s problemom na Crnom Gorom. Što apsolutno nije tačno. Taj narod Crne Gore, srpski narod Crne Gore je slobodno izašao na te izbore, koji su bili u duhu tog vremena i demokratski, koliko su bilo gde u Evropi u to vreme bili demokratski izbori. I na toj velikoj narodnoj skupštini doneo velikom većinom odluku da se prisajedine Srbiji. A protivnici te odluke su postojali. Izgubili su, a znate da su i oni bili za zajedničku državu. Samo su bili za zajedničku državu koja bi bila federalna, a ne unitarna kao vi ovaj što su bili većina. Znači i oni koji su bili za i protiv prisjedinjenja Srbije su suštinski bili za zajedničku državu samo različito uređenje su gledali. Različno na način na koji će ta država biti uređena. Ovi koji su bili za federalnu državu su smatrali da Crna Gora koja je već dugo imala svoju državnost treba da sačuva neki oblik državnosti u zajedničkoj državi. Naravno, oni su imali privilegije, Cetinje je bilo glavni grad i bili su tu i različita strana poslanstva. Naravno da je to njima davalo i neki značaj i oni su imali određene funkcije, nisu želeli to da izgube. To je činjenica ali ogromna većina naroda čak nije želela ni tu federalnu državu, nego su želeli apsolutno prisjedinjenje. To je suština. E sada, na konto cele priče, kada vidimo, izuzetno je važno da Milo Đukanović konačno ode. I to je najvažnija poruka svega ovoga. I najvažnija stvar izlaganja, mislim, koje je počelo juče ili danas Zdravka Krivokapića, budućeg predsednika vlade, jeste u tome što je on poslao jasnu poruku da će napraviti jedan diskontinuitet sa ovom politikom Milo Đukanovića. Čak ako on to negde nije ni otvoreno rekao, ako nije otvoreno, da kažem, istupao onako kako bismo mi želeli da istupimo. Da, da je on istupao, na primjer, po pitanju Kosova i Metohije. Da bi mi volali da Crna Gora povuče priznanje, da on to najavio da neće uraditi. Mi moramo biti svesni činjenice da je njegova većina u parlamentu samo jedan poslanik. A znate šta to znači? To znači da ako on napravi jednu grešku, on je sada u veoma nezgodnoj situaciji, ako napravi jednu grešku koja E, negde može da natera Ameriku i Evropsku uniju da posumnjaju to da će on ići njihovim putem, putem euroatlanskih integracija. Oni veoma lako mogu reći Milu Đukanović imaš odrešene ruke da tog jednog poslanika kako god znaš i umeš kupiš i prebaciš na ovu stranu. Uh -huh. I onda će vlast Zdravka Krivokapića, vlada Zdravka Krivokapića pasti, a Đukanović će formirati svoju vladu i onda će se sve ovo nastaviti. Što smo o čemu smo malo prepričali. Da bi se to sprečeno, Zdravko Krivokapić ne sme napraviti ni jednu grešku, što znači ako bi slučajno radio bilo šta protiv interesa Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, onih njihovih najvažnijih interesa, a to je napuštanje NATO pakt ili pri, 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 priznavanje Kosova, to bi dalo Đukanoviću municiju, on to jedva čeka. Jedva čeka da tako nešto dobije pa da kaže Evropi i Americi, eto ja sam vam govorio, to su proruski elementi, to su retrogradni elementi, to su oni koji žele da unište Crnu Goru, da je vrate u prošlost, e to on ne sme da mu dozvoli. To je sada suština a šta će biti sudbina svega ali toga. Ali je ovako dosta Krivokapić razučarao, da kažem, Srpe sa tim... Pa verujem ne, ja, ne, ja, da, ja verujem, ali kažem, moramo shvatiti da, ako politika je veština mogućeg, i zdravko Krivokapić, ja verujem da on lično intimno misli da, da bi trebalo sutra povući to priznanje Kosova. Verujem da lično intimno misli da Crna Gora i ne treba da bude u NATO-u. A mislim, ali... možda dođe do neke promene ove, kada ode Đukanović i kada se ove, formira nova vlada, da dođe do ipak tog vlačenja? Ne, ne nemoj, nemojmo se tu zavaravati, to neće doći. Sigurno, e, niti o tome može da se raspravlja nekoliko godina, jel ta vlada će zavisiti od podrške da i na obazu. No, realno on tu obećanje nikada nije ni dao. On jedino obećanje koje je dao je za što se tiče crkve da će se taj zakon ukinuti ili ako ne ukinuti onda će se izmeniti tako da ta imovina Srpske pravoslavne crkve bude zaštićena. To je bila njegovo realno obećanje koje je dao i koje verujem da će biti ispunjeno. A što se tiče ovoga, on je izbjegavao generalno ovome priča. Znamo šta su njegova lična intimna osjećanja, ali ovo je nešto drugo. A ono što, s čime će se on suočiti veoma brzo, što ja uvek... Da, ovo... pomenuli ste Dritana. Da. da, Dritana Bazović je čovek od koga zavisi na kraju formiranja ove vlade. Nemojmo se ni to zavaravati. Ako nema njega u vladi, Ova vlada nema većinu. I on ima svoje uslove kada se formirala ova vlada i on je postavio svoje uslove. Tako da i to se mora uzeti u obzir. Ali na kraju, hoću jednu važnu stvar da kažem. Kada vidite sastav te vlade, kada vidite zraka Krivokapića koji je formirao vladu, um, od 12 ministara, koliko verujem da ima u toj vladi, ako sam dobro zapamtio, uh, biće kada se formira, gotovo 8, 7 ili 8 su Srbi. Od 12 ministara 7 ili 8 se etni, izjašnjava kao etnički Srbi. Mislim da je to veoma veliki pomak i veoma važna stvar. Ne zbog toga što su oni Srbi, pa sad moraju biti ministri, svaki Srbi mora biti ministar, daleko od toga, nego zato što će ova politika koju Đukanović provodio, proterivanje čirilice, ukidanje srpskog jezika, proterivanje srpskih pesnika i pisaca iz učbenika, da će to biti zaustavljeno da neće pa više biti... Pa nisu ozvolili narodu da ide letos ovaj u Goru plašeći se da će da učestvuju u litijama. Pa upravo to. A sa druge strane su sebi stvorili veći ekonomski problem, još veći, a i onako se suočavaju sa velikim ekonomskim problemom. Baš zato što im ekonomija zavisi od turizma. Turizam je najviše postradao zbog korone. Evo sad vam primer, imamo podatak da novi uh, budući ministar financije razgovarao sa odlazećim ministrom financije i da mu je odlazeći ministar financije rekao da će u Crnoj Gori uh, manjak u budžetu naredne godine biti 530 miliona evra. To nama možda na nivou Srbije ne izgleda puno. Ali to je ko da na nivou Srbije je manjak negde 6-7 milijardi evra. To je 70% našeg budžeta. 60-70% našeg budžeta. Zamislite da imate manjak da vam fali 60-70% budžeta. Ne 6-7%. 60-70%. To govori o katastrofalnosti tih odluka koje je donao Milo Đukanović. Ali to nam govori samo o tome koliko njemu bilo važno da se on obračuna sa crkom kao posebnim bastionom čuvanja tog srpskog identiteta Crne Gore. I sve, I, dakle, da, suština i de, da. je u, u obračunu obračun upravo sa srpskom pravstvom u Crkvu. I zato kažem, bez obzira što je ova vlada Zdravka Krivokapića neće povući priznanje Kosova, neće izaći iz NATO-a, uh, ono što je jako važno je da će ta vlada smanjiti taj pritisak na Srbe. Jer vi znate da u Crnoj Gori tako strašan pritisak bio na Srbe, da nisu mogli da se zapošljavaju državne upravi, da nisu mogli da uh, dobijaju poslove, da su bukvalno razmišljali, ako se ne izjasni kao crnogorac, moja deca neće imati budućnost u ovoj zemlji. E, to je sad jedna veoma važna stvar. Sad taj pritisak prestaje. Svatate? I mi ćemo imati naredne godine, ako korona dozvoli popis u Crnoj Gori, gde će ljudi konačno moći slobodno da se izjasne šta su po nacionalnosti bez tog pritiska. Da znaju da Đukanović više neće biti taj koji će im odrađivati ko će moći da se zaposli, iako je Srbin, da li će moći ili neće moći da se zaposli u, u, državnim, u državnoj upravi ili da dobije neki državni posao. To je veoma važna stvar jel, Znate da je Đukanović procenio da će broj Srba u Crnoj gori na ovom popisu biti ispod 20%. To je bila njegova želja, njegov cilj. Ja sam duboko uveren da će sada biti daleko preko 30%. Možda čak i 40%, što bi bio veliki uspeh. Ali to je upravo zahvaljujući svemu ovome što se desilo i promeni te vlasti. Tako da mislim da ima tu dosta važnih stvari. Jedino, znate šta me najviše plaši? Da uh, Zdravko Krivokop, Krivokapić ne dozvoli sebi da mu različiti savetodavci negde nameću mišljenje po pitanju Beograda i vlasti u Beogradu. Jer mi smo videli da je imao par neodmerenih izjava kada je u pitanju vlast u Beogradu, da je pokušavao više, načina, više navrata da poveže Mila Đukanovića i Aleksandra Vučića. Što mislim da je bilo duboko pogrešno. Jer na kraju krajeva on sada kad dođe na vlast, on će imati direktne odnose sa Aleksandrom Vučićem. S njim će moći direktno da razgovara. I mislim da je to najbolji način da oni komuniciraju. Nema potrebe da komuniciraju preko bilo kakvih posrednika ili na da bilo ko kome tu puni glavu i govori šta ko ima i kakve poslove. E, za Srbiju i Crnu Goru je veoma važno da imaju dobre odnose. Crna Gora ne može biti antisrpska država koja će se mešati u unutrašnje stvari Srbije, niti Srbija treba da bude e, država koja će pokušavati da guši Crnu Goru. Ali Crnogoro. zato imovina Srpske pravoslavne crkve jeste imovina e, Srpske pravoslavne crkve i to se ne može otimati. To se tako ne može otimati, da. I to će se upravo to... Dakle, to će to. ostati bez obzira. Da, to je, to je jedna od ključnih stvari. E, jer Zdravko Krivokapić, ja mislim da to naši gledalci znaju, je postavljen na čelo liste, demo, liste za budućnost Crne Gore koja je osvojila enormno veliki broj glasova, kako se očekivalo. Dobro, nije su došli na krilima, da. da kažem, te podrške. E, upravo to. Njega je postavila u... Mitropolija. Da. I to jeste sad problem. <laughs> Znate da je sad neverovatno problem u Crnoj Gori što Zdravko Krivokapić formira vladu nestranačkih ličnosti. Gde nema ni jednog partijskog lidera, sem Dritana Bazovića, koji je dobio mesto potpredsednika vlade što je bilo logično, pošto je uh, Krivokapić predsednik vlade, Zritana Bazović dobio treću po važnosti funkciju, drugo je dobio Aleksa Bečić, koji je i drugi po broju glasova. E sada kada vidite tu vladu, vidite da, iako je Demokratski front rekao mi ćemo dati podršku vladi, ali je u startu kritikovao zbog toga što smatra da je program nije kako valja, da je moglo uh, odlučnije da se naglasi da će se boriti protiv režima Mila Đukanovića, da će se ići u reforme, Ali ono što jeste činjenica da je Krivokapić izabrao jedan, negde po mom mišljenju, teži put. Da pravi vladu nestranačkih ličnosti svestan da neće imati podršku ni samih ti koji mu sada daju podršku u budućnosti i da će ga i oni kritikovati. Ali on zaključio da ukoliko u vladu uvede sve te lidere stranačke, a on je čovek koji je došao bukvalno iz okrilja crkve, da ukoliko vlada uvede te stranačke lidere, da će oni biti odgovorni svojim partijama, a ne njemu. I on je zato procenio da je bolje da bude vlada, kako on kaže, stručnjaka, eksperata, u stvari ne stranačka vlada. I da će onda oni biti više lojalni njemu nego bilo kojoj drugoj partiji. Ali je svestan samim time da je napravio sebi medveđu uslugu, jer će I sama, same te partije koje ga sada podržavaju, to uvek radi sa određenom rezervom. Ne onako kao da se u toj vladi nalaze njihovi predstavnici. Ali to je njegova politička odluka i s tim će morati da se nosi. Možda to i govori da ova vlada neće biti dugog mandata. Ako izdrže godinu dana, ja verujem da će Dobro, to biti veliki uspjeh. Dobro, vidjet ćemo svakako do petka šta će a, da. biti. A, u nekoj narodnoj misli ćemo pričati o tome. I evo za kraj moram samo da, da vas pitam, ne ja znam da li ste ispratili to da se u priča o zakonu o uvođenju istopolnih brakova. I to je nešto što je ovako dosta ovih dana. Najavila ga je ministarka za ljudske manjinske prava Gordana Čomić. Neki ljudi, čak i Srpske napredne stranke su se pobunili. Ja mislim Vladimir Đukanović, da. poslanik je ja dosta ako pričao o tome u negativnom kontekstu. Ja ne znam Rusija recimo ima dobro rešenje što se toga tiče dugorošno ako dobro rešenje. Srbija je očigledno ovaj, ide nekim drugim putem, ali u situaciji gde je i natalitet problem u Srbiji ovakva stvar možda, da li nam je uopšte potrebno? Pa slušajte, u situaciji u kojoj se nalazimo, razgovor o toj temi, kad vidimo i koronavirus i pitanje Kosova i Metohije da, i sve to, sada, da Da, imamo i ovo... da del, deluje nam kao da je tema deplasiran, ali negde nemojmo se ne mojemo zanemariti činjenicu da smo mi negde i vašingtonskim sporazumom se obavezali između ostalog da ćemo između ostalog da se nećemo protiviti homoseksualnim pravima i tako tim stvarima. E, tako da je to negde između ostalog stvar koju smo preuzeli, ponavljam, kao svoju obavezu. S druge strane, proces pridruživanja u Evropskoj uniji kojim smo ušli, takođe zahteva poštovanje određenih tih prava koje su već usvojena, uvažena i koja mi ne možemo menjati. Ne možemo Ali mi na to kako uticati. kako Možemo da propagiramo a... povećanje nataliteta i da pričamo o porodici, a ovo je jedan od načina nekog, da kažem, sistematskog uništavanja porodice kao institucije. Ovo jeste jedan od... Da, slušajte, mislim... da, a, nećemo mi nekoga koji je homoseksualac naterati da postane heteroseksualac. To nemojmo, se, nemojmo imati iluzije oko toga. Tako da... A, Ali to mu što mu dajemo mi, legitimitet. Da. I ne, sam, ne vidim tu ništa sporno. Ako je neko homoseksualac, to je njegovo predeljenje. I ako on želi da živi sa svojim partnerom, neka živi sa svojim partnerom, to je njegova stvar. A država mora... Ovo pričamo da. no šta se ne, dešava. Ne, da, da. Ne, ja se slažem. Država mora da promoviše e, natalitet. Mora. To je jednostavno stvar opstanka ove zemlje. Ja mm. uvek kažem, najveći problem ove zemlje u sve druge ekonomske, a, političke a, probleme, Kosovo i Metohiju, regionalna, globalna politika, najveći problem ove zemlje je realno natalitet to što nas ima sve manje. Jel' ako mi nemamo dovoljno ljudi, ako nemamo budućnost, onda će i putevi ovi koje gradimo biti uzalud i pruge će biti uzalud, sve će biti uzalud, fabrike neće imati ko da radi. Zato kažem to jeste važno pitanje. Ali to da li ćemo mi dozvoliti da li da postoje homoseksualni brakovi. To ne znači da mi automatski moramo da prestanemo da podržavamo porodice one koje su odlučile da imaju uh, decu i da razvijaju svoje porodice da imaju troje, četvoro dece. Naprotim, mi smo i dalje stojimo na stanovištu da ćemo usvojiti sve moguće mere koje u ostalom i jesu u svrhu toga da se tim ljudima omogući da što lakše mogu da se opredela na treće i četvrto dete. I nemojmo se zavaravati, taj mere koje su preduzete, kojima je doneta odluka da će se sprovoditi u budućnosti, su ehm zaista nešto što zahteva velika finansijska sredstva kada je u pitanju podrška takvim porodicama. Da se tako čak procenjuje da će porodice koje imaju preko četvoro dece imati e, podršku države od e, oko četre, oko 50.000 € u roku od 10 godina. što jeste velika suma. Ali ponavljam, to nikako neće ehm da li vi odlučite da ćete nekom dati 50.000 evra ili ne, e, za 10 godina neće naterati neke homoseksualce da se oni odluče da imaju decu i da prestanemo da budu homoseksuali. Logična li stvar da... bi bio ako ulaze već u brak da će hteti i da usvajaju decu bez obzira što ministarka kaže da do toga neće doći. Pa na kraju će se o tome svemu odluč... odlučivati narod, ne možemo se zavaravati jer uh, možemo mi da imamo svoje mišljenje i ovako i onako, ali ono što imamo svoje zakonodavno telo, uh, parlament, uh, referendume, o tome će se odlučivati. Ja mislim kao i svim drugim zemljama. Tako da uh, nije tu ništa sporno. Ja samo hoću da kažem da je to tema koja ne treba u ovom trenutku da izaziva neke nove podele. Jer imamo i toliko podela već, a, koje u ovom društvu postoje. Pa nemojmo se a, još na sve to dodavati, ovo kao negde krucijalni problem. Da, jer a, verujte, to i zaista nije toliki problem. Da li će neko da živi sa svojom partnerkom, partnerom ili neće, to je njegova lična stvar zaista u tom ne da ulazimo. Na kraju krajeva, kao što ja, na primjer, ne bih želeo da neko raspravlja o tome e, da li ja živim sa svojom partnerkom, da li imam jedno, dvoje, troje djece. Ali ne bih se dece. sigurno želeli da vaša deca budu u ovakvim braku, pretpostavljaju. Znate što svako voli svoju decu. Ja imam eto Aha. jedno dete za sada i njega svako svoje dete voli najviše na svetu i to jeste suština. Tako da šta god da dete odluči, ja verujem da će roditelj biti taj koji ga mora podržati. Jer, to je njegovo dete na kraju krajeva, tu izbora nema. A na kraju krajeva nek se ljudi vole, to je najvažnije. Ako su punoletni, ako su odrasli, to je njihova lična stvar, nemojmo se mi u to Da, zaključimo emisiju sa tim, dakle, da je ljubav jedino rešenje ove, za izlazak iz ovakve situacije u kojoj se trenutno nalazimo, tako da, da se samo nekim lepšim stvarima. Ljubav da, svakako ništa. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar, vidimo se uskoro, uh, predpostavljam da će biti zanimljivih tema u narednom periodu, pa eto vidimo se još jednom. Bilo mi je zadovoljno. Poštovi gledalici, hvala što ste bili večera sa mnom, vidimo se sledeće nedelje, prijetno večer.